Zdravo svima. Slušam, Vučić spominje dronove, pa da ih naši avioni prate. Neko šalje od inostranih država dronove u Srbiju. Ono što Vučić neće da vam kaže, a to je ovo. Američki patent, možete da ga upišete, US 29B1. Američki patent koji ispušta toksične komarce iz vazduha. A kako? Pa upravo dronovima. A taj koji je pronalazač je S. Mill Calvert. Pokušavala sam naći informaciju o njemu. Sem njegove adrese, pune adrese, ništa drugo nisam uspela pronaći na internetu. Ovo je vrlo toksično, znači dronovi ispuštaju komarce, ako ste primetili, pre dve ili tri večeri, pre tri, ja mislim, večeri, ili dve, nisam sigurna, je padala kiša. Posle toga su krenuli komarci. Sinoć ih je, to znam, sigurno bilo i prošle noći ih je sigurno bilo. Ovako, ono što treba da znate, da ovaj toksičan, šta, to su, znači, biološki agenti, virusi, koje kakvi, pročitaću vam posle koji su virusi u pitanju, jer piše sve na ovom patentu, znači samo treba potražite US 8967029B1 patent i naći ćete ga. Znači, pronalazač S. Mill Calvert. Inače, on je u ovaj, ono kao nešto vezano za kosmos, aerospace inventor, tako nešto. To je nešto jedino od informacija što sam ja uspela o njemu da nađem. Znači, nigde ne možete ništa naći o njemu, čak ni na Wikipediji. Obično kad ima nekih ljudi, kad ima ljudi poznatih, onda Wikipedia piše o njim, ali o njemu ja nisam uspela ni, možda u stvari ima nešto na Wikipediji, ali Google mi ništa ne izbaci od informacija. Znači, ovako, što se tiče ovog patenta, patent je takav da dronovi izbacuju komarce, a u komarcima se nalazi virusi. U ovom patentu se nalazi kolera, antraks, male boginje, i sad ću da vidim, ja mislim da ima još nešto. Inače, ovde piše da se koristi u svrhe, u ratne svrhe, na vojnim trupama. Međutim, može se koristiti i na stanovništvo, to ne piše ovde, ali čisto da imate tu informaciju. Ako krene neka pandemija, nešto, znajte da je to to. Samo da vidimo te, šta me ovako baca. Vraća ga na gore, kad krenem na dole, da pretražujem. Mislim, možete sve to iščitati, nego samo da vam pronađem taj deo gde piše. Ima još nešto što, evo, ja sam sad zaboravila, ja sam to juče ili prekjuče pregledala. Mislim, ovo je poznato već mesecima, patent je iz 2015. tad je odobren. Ovde možete saznati otprilike šta to, a ne, ovo su slični dokumenti, slični patenti, izvinite. A šta mi vraća stalno? Samo polako, vidim šta je ovo. Sanio. Sam i dalje ovde u show all concepts from the description section. Gde sam ja to videla? Evo ga. Znači, Bacillus anthraxis. Samo trenutno, sad ću nam pokažem. Kako beše? Evo ga ovde, Bacillus anthraxis, to je anthrax. Botulinum toxins.
botulinum toxins, plag, variola, virus, to su male boginje, Yersinia pestis, bakteriološki, botulinum toksin, opet, kontaminacija, znači preko vode, hrane, zemlje, to je to. I znači oni su tu još nešto dodali, znači konvulzije, znači smrtno, opasno je, pardon, opasno je za stomak, ovde, utiče na imunni sistem, infektivno, paraziti u delićima materije i znači može i u vodu da se ubacuje. E sad ovde ima taj sastav šta je šta. Hepatitis B virus, Ebola virus, utiče na zdravlje zuba. Ne znam što je ovo u mene. Nisam sve pre... ima dolazi do halucinacija. Hesperis, hexapodahius. Nisam pregledala sve. Znači, možete da uzmete lepo da pregledate. Ako vam tu, šta je ovo, Q fever, ne znam koja je to groznica. Iberisa mara, to je neka biljka. Ja, meni nije jasno čemu ona služi u ovu svrhu, jer ona ima lekovita dejstva. Znači, vrlo je toksično. Kroz vodu, evo, piše, eksplozivom, harvesting, znači to je preko hrane, preko zemlje, utiče na imunni sistem. Boginje. Mikrobiološko, utiče na nervni sistem. I putem drona se ti komarci ispuštaju i sve ovo. Komarci prenose ujedom. Znači mogu da ujedu neku životinju. Vi posle kupite meso te životinje, pojedete. Znači utiče na stomak, piše gore, pročitala sam vam. Virološko, znači virus je isto u pitanju. To je to ukratko. Sljedeći put pitajte Aleksandra Vučića zašto priča o dronovima, nešto što i deca od 5, 10, 15, 20 godina znaju da dron može da snimi sve, da vidi sve, što dođe ovde na terasu i da snimi. Dronovi isto služe, znači, ovo, kako se sad to zove, samo malo. Nisu samo u pitanju komarci, može preko muva, komarci, ne znam šta još. Negde sam pročitala o tome. A ovo su ovi što su ulagali novac, Mars Associates, Trusty for Toxic Mosquito Aerial Release System, CRT Trust. Ni o njima nisam uspela da nađem neke informacije. Baš sam se trudila jer ja volim to neko... E, vidite dokle važi. Do 20. novembra 2034. Znači, oni to imaju planu da koriste u te svrhe do 2034. A ovaj čovek, pronalazač ovoga, S. Mil Calvert, pogledajte koliko njegovih pronalazaka, 42 rezultata. Da ne, idemo dalje, ono, 42 rezultata, vidite. 42. S. Mil Calvert. Znači, sledeći put kad Aleksandar Vučić, predsednik Republike Srbije, bude pričao o dronovima, pitajte ga i za komarce, za kućne muve, i ne znam tamo još sve šta od tih, samo ne znam gde sam ja to našla, negde sam pronašla to.
Gde sam ja to pronašla? Sijem samo da imamo šta ima ovde. Negde sam na ovim linkovima nešto pronašla, isto je bilo interesantno. Sijem da li to ovde. Ali ovaj cs.milkalbert nikakve informacije, krive informacije, ko zna i ko je tu uopšte. Od izgleda ne mogu da otvorim, ček da se vratim. Čim neće otvorim, znači ne može. Aha, ček probamo ovaj. Negde sam na ta uspto nešto uspjela pronaći, ali nisam sigurno šta je tačno. Što mi je bilo interesantno. Ček, možda je ovde. E, ovo je adresa od ovoga, ako je to to, od s.milkalverta, evo, korespondens adresa, to je adresa, ako je to to. Manassas, nije o tome ništa, nisam uspjela, ja mislim da je to Manassas, da je to mesto, da, mesto Virginia, da, u Americi, odakle su. Gde sam taj deo pronašla? Ima negde šta je sve, znači nisu samo komarci i kućne muve, ima još nešto. Znači pojede životinja neka to i uzmite sutra neku zakoljetu životinju i kupite meso, pitat će vam na stomak. Znači možda kontaminiraju životinje, ptice, ljude, sve ide kroz vazduh. Kroz disajni put, način. Vidite što piše. U svrhe napada ili odbrane i ništa drugo, u nijedne druge svrhe nije namenjeno. U stvari za vojne trupe, za napad vojnih trupa. I evo vam dron, ovde slika drona. Slika drona. I ovde, a Vučić to neće da vam kaže. Možda i ne sme da iznese istinu, otkud ja znam. To je to, u svakom slučaju.